Nije bilo toliko teško pošto smo naporno radili i tako. Jesi ti zadovoljan uspehom koji ste ostvarili? Naravno. Koji je tvoj motiv da ideš dalje i da pobeđujete dalje i da treniraš uopšte? Pa da dostignemo što više uspeha i da budemo prvi. Jel su naporni treninzi? Ne. A reci mi, ko je tvoj idol inače? Ter Stegen. Bilo je dobro, igrali smo dobro. Ekipa je bila, bili smo optimizmi da osvojimo ovaj turnir i osvojili smo ga. I sad šta sledi? Sledi turnir, završni turnir u Vranju. Očekujemo drugo ili prvo mesto. I... Mislim da ćemo pobediti kad idemo u Vranje. Mislim da ćemo osvojiti drugo ili prvo mesto pa ćemo ići u Beograd.